Daj ima imuna. Srce moje. Čemo cigaru da jedemo? Ajde, jedemo, molim te. Ne, ajde, donesemo sve. Ajde da se raskineš malo. Volim, volim da te volim. Želim da sam samo tvoj. Ti si ženo moje snova. Ja, kako deki pravi ove sandviče, a? Da. Njam. Opasan si ti, deki. Opasan je mali gleda u tu flašu s rakijom. Kupuje me preko želuca, preko stomaka. Pa, šta će teći da budete me pušati? Budi sreća što te kupujem. Kupi me sa dve, tri laži, poči tamo gde je ona stala. Svako ima svoju cenu, a moja je noćas mala.